strano. Stop. Bambino dove? Non ho idea, eh? Nasredino. Manda l'emoji se può. All'intoppo credi che tre sono da bene per da. E lo allotta e pensa se lo. Ok, io scendo, leo destro, onda la stavita, vai. Stvorimo šansu. Jer u puno ekipa, onih ne najboljih, imaš igrača koji je odličan šuter, ne može da doda loptu baš kao u i sad ćete vas dva da šutirate. Jel? A mi ćemo stvoriti neke kombinacije za šuter. Jel? Vi samo, ne treba sad da izlazite neka šutu, ali ti znaš, ako izađe, dodaš na crtu. Ići će jedna kao odvlačena. Ti ćeš blokirati njega. Njega. Na početku ćemo ići preko trojke. A ti nećeš ići u odvlačenje, nego kad ima on loptu zabude prema golu, ti ćeš da istrčiš tu. A ti sprint na sredinu i bum. Ok? Ti radiš to. Ajde, daj loptu. U mjestu odvlačenja staneš u blok. Polako ćemo ići. Ajde, krilo. Zabodi. Ja tu, Peter, šut preko nas dva. Ok? Ajmo. Zabodi, ova. Ti sad spavaš tamo. Ajde. Ako može u drugu stranu, za njega. Ne, idemo samo lijevi majski, ajde. Desni su umorni malo više. Hop. Hop, odlično. Ajmo još. Ej, krilo, zabodi. Uđi u njega. I vrat, do utakmice. Oba. Beku. Ajde. Ide samo sa ove strane sad. Jer će biti pre teško, ovi će se umoriti u njevaca. Ajde. Dobro, još jedan šut. Dobro. Ajde, prije smo radili uplačanje sa pilot metom. Sad ćemo raditi isto i opet ćemo raditi dupli blok za šuter. Sve to može da se radi na jednu i drugu stranu. Daj mi loptu. Daj mi jednu loptu. E, sad ti primaš loptu, ideš kao što si pridiš. Jel? Ali ideš iza mene. Ja njega, ti njemu blok. Ok? U redu? Znači još jedno polako da će oni znati. Ajde. Dodajmo loptu. E, i on dođe tu. Ok? Ajde. Dobro, ajde. Samo da za ideju. Nije to neki intenzitet treninga, ne može biti, ali ideja. Ajde. Oba! Ok, ajmo još jedno. Ok, tajmi. To su sad samo ideje. To je treba trenirati i imati pravi tajmi. Jel? To su treneri za ideje. Mi ne možemo da uradimo sve kako treba, pošto smo umorni, nemamo dovoljno vremena i još će biti nekih informacija. Znači, tu smo uradili sad blok. Sad ćemo raditi blok za vas, dva šutera, na dvojki i trojki. Sad ćemo raditi ukrštane sa pivotrenom. Imaš loptu? Daj mi loptu jednu. Sad ćemo ja i ti ukrstiti. Opa, ja stanem tu, ti njega, ti ideš tu na šut.
preko. Ok? Ajde. U redu? Ajde. Timing. Ajmo pokušati ovati timing. Ok. Ivo, možeš ti malo širati. Ajmo, još jedno. Dobre, ajde još jedno. Stvorimo šut, jel? Šansu za šut, ideš ti okolo, kao što smo prije radili. Jel? Ti blokiraš dvojku i dođeš tu, blokiraš trojku i šut preko. Ok? Jel u redu? Ja, samo mu zavodi i u krste, i u križe. Pazi, mi imamo u igri, imamo, šta je znak, klasične srednjake koji nisu tako dobri šuteri sa 10-11 metara, a opasni su pogodni, kao, ne znam, Danec Jensen, pa Zorman, pa Gudjonsson, oni su više organizatori, rade, prolaze te stvari, jel? Balić, Dunjak, to je već jedna druga stvar, oni mogu da dobro da buku. Ali ipak kao ideja jednog napada može da bude šuter na poziciji srednjog vanjskog. Ipak Balić treba da dođe do tu negdje da šutne, a Lac može od tu da šutne. I odmah je to neka druga situacija za fazu odbrane. Čak ako ste pratili sad svjetsko prvenstvo, dva posljedna napada u kraj poluvremena, jedno je bio Gojon levi pa Lac desni, zabio jednom, jedno je bio Balić levi, Lac srednji, opet je zabio. Znači, sad ćemo stvarati situaciju, šuteru na sredini, da je on vodi našu igru. Znači, to ćemo raditi na dva načina. Jedno ti će stati na sredinu, ti ćeš uraditi zabadanje između 2 i 3, pustiš brže loptu, šut. Sad ti odabiraš. Mi nećemo sve to proći. Ako jedan izađe, dodaš loptu. Ako on zatvori, produžiš loptu. Ako krilo ide da sekne, opet baciš ono krilo. Ako možeš, ono krilo tamo. Jel? Ok? A može i povratna lopta. Znači, između 1 i 2, brza lopta, šut sa 10-11 metara. Ako izađe, crta. Ako ne, produžiš loptu. Možemo to sa ove dvije strane da radimo. Znači, na šuteru, kao ideja napada na 6-0, onaj koji je najbolji šuter na sredini. Ajmo. Ok, ajde druga strana. Bob, ništa, ti završavaš to, niko nije zašao. Šta dodaješ loptu? Ti si baš igrač koji je puno jači šutu nego dodavanja. Zato pukni. A na treningu uči i dodavaj. Ajde. Dobre, ajde. Zabodi. Ok, ajmo na ovoj drugoj strani. Ajde, zabodi, igraj od mene ako još možeš malo. Op. Odlično, dobre. Sad taktičko rješenje. Jel?
poštenje za trenere, daj loptu, a i za tebe. Bio si tu, on je zašao, bez bio ti, zatvarao. Znači, opa, sve u radu. Ako si bali dubnjak, on to već rešava, ti će za 2-3 godine. Okay? Znači, on je zašao, ti si bio u toj poziciji, on je zatvarao, on naravno ne može više da te prati jer je umoran, ali ideja je prava. Eh? Ajde. Ajmo. Ok, dobre. Ej, traži šut sa 10-11. I ti jednom izađu, jednom ne izađu, pa da vidimo šta će da bude. Ok. I ti treba svoj posao da uradiš. Znači, sad smo rekli. Zabadan je tu, hopa, dodaš u punom trku, skok, 10-11, šut. Hajde, hajmo još malo. Dobre, igre, hopa, odlično. Ok, odlično. Sad je bilo dosta dobro, hajmo još malo, hajde. Super. Ok, dobro. Ej, skok. Ajmo još. Dobre. Ok, pena, super. Dobre. E, nije lako sad kad si umoran, mozak tad ne radi više. Najprije se umoriš u glavu. Ajmo još malo. Ok. Ok, sad smo rekli da zabadiš između 2 i 3, sad odvuci. Brio, alo, odvuci i sad 3, na sredini. E, šuti ili sa pivotem, ne? Jedna i druga strana odvuče, ok? Odmjena, igramo, hop! Opa! Dobre! Odmjena, igraj! Hop, odvuci, hop! Odlično! Odvuci! Dobre, još! Ok, u redu! Dobre, dobro! Povratna lopta može isto! Hop! Hopa! Hajde! Igraš na bol, igra, opa, čekaj.
Ajde. Ajmo. Dobre. Nekoli ne prati, Pila ne prati. Još. Izvučiš malo. Veoma bitno je da njega angažiraš. Njega. Njega treba da naučiš. Dođi tu do njega. Da dobiješ loptu. Dok te on ne pukne. Ne smiješ da dodaš loptu. Ako ne izađe, izgleda sad svjetsko prvenstvo. Puf, puf, puf. Ok? Sve sa zemlje, ne treba puno da skačeš. Hajde. Opa! Dobre, dobre, umoran je, bitna je ideja, dobre. Hajde, još jedno. Može to i sa druge strane. Hop, čekaj. Opa, udri ga da može biti 9, daj.
Ok, 9. Ajmo. Odlično, ajmo još jednom. Ili imaš možda švizdok, ja nema švizdok. Čekaj, čekaj. 9. E, dobre, ne može, ima je puno lakše nego njega. Pazi. Sad ću ja zazviđi 9, jel? Ti ćeš ostati tamo, srednjom majskom, a mi ćemo da radi to ovako malo, da kažem, frljavi i lukani, jel? Ti će se postaviti tu, ovako nezainteresirano, jel? Kao da nešto nije u redu, pustiš loptu i stane, a ti u punom krku kucaš, jel? A vi niste spremni, vi gledate njega šta radi, gledate malo okolo, malo pričate, te stvari kao obično unutra kucaš. Hajde! Ček, ček, igramo i uradimo 9 kutu, dodaj pivot menu i 9 metara sviram ja. Idi. 9. Dobro, ovi svi trojica te tamo čeka, na utakmici neće biti tako. Ok, pazi. Pazi sad. Pazi sad, sad ćemo jedno komplikovati. Da će biti malo teže. Krilo, dođi vamo. Sredi, dođi vamo. Ti ćeš stati tu. Tamo stati. I sad sve znate šta će biti, jedan nema veze. Lopta, lijevo vajsko. Ideš kao na šut. Dodaš loptu desno vajsko. Ne, ne, desni vajski. Napadneš dvojku. Sa fintom u sredinu ti ideš i raz. U tom momentu ideš ti tu okolo, vidiš loptu, dodaš loptu, šut. Ok? Ajde, polako to uradiš. Stani ti tamo na krilu, ajde. Može. Ok. Ajmo još jedno. Krilo, idi oko njega. Krilo, idi oko njega. Ajde. Ok. Dobro. Sad za intermeco ćemo još jedno. Sad ideš ti kao na krilo. Krilo, dođi ovako. Krilo. Halo, krilo. Pivot srednji. Dole, daj mi lopu. Ja sam sad kao srednji. Ti si pivot. Ti si pivot. Ti sad iz krila dolaziš. I idi tamo malo široko krilo. Sad kad će biti devetka, ti dolaziš u punom krku. Ti se spuštaš dole. Na trojku tamo. Ja samo malo odlučem njega. Ti dođeš tu i šutiš. Ok? Češ moći? To je zadnji tvoj šut danas. Čekaj, da svirnem ja to. Odlično, i mi pobjeđujemo, ti si umoran, ideš da spavaš. Ok? Pazi, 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 još tako može i na ono drugu stranu. Znači, to su već stvari koje trebaš puno da treniraš, a može, Herman je puno golova ovako zabio. Ako imaš tamo kaotičnika Hermana, još neke igrače koje mogu iz 9 šutnu i to je ok. I sad za tebe, šuter, gdje si? Ti. Jo zadna kombinacija, sad ćemo raditi ne Balić i Vori, nego ćemo raditi Lacković i Vori. Ok, ti si biti Lacković, ideš tamo na crtu, ti si Vori, ti si pivot. Ti zabiješ gol i završavamo. Daš meni loptu. Idi ti tamo. Znaš, ja sam Vori, on će biti posle Vori. Znaš koju kombinaciju radim? Kad promene mjesta Balić i Vori. Ha? I tu trebaš da učiš malo. Znači, sad ćemo staviti tebe kao glavnog šutera, lopta dolazi iz ove strane. Opa, ja kao pivo tebi. Svi misle šta ćeš ti kucaš i idemo kući, ok? Ajde!
Stavi na pivot mena tamo. Gdje ga dobiješ? Hajde! Sve se to već u prošlosti odrađivalo, možda malo sporije. Meni je veoma drago da su momci izdržali do kraja. Ja se nadam da se onaj dečko nije puno povredio. Ja mislim da zaslužu jedan veliki aplauz, pošto je bilo stvarno teško. Hvala profesoru Pisalju na svim mojim idejama, na doista...